Dobro veče, dragi naši gledalci. Gledaj kakva je mačka na bini. Ja sam zažmurio, rekao bih da je ovdje Aco Pejović. Večeras si odabrao pesmu koju jedva čekam da čujem. Haus majstora, tako preko nedelja? To sam radio, to više ne radim, sad vozim kamion. Aha. A haus praviš i dalje vikendom? Da. Nikad nije kasno. Nedelja u 21. Na prvoj.